sponzori emisije. Poštovani gledalci, dobroveče. Večera ću praviti jedno veoma jednostavno, jeftino i genijalno kinesko jelo. To su pirinčani rezanci sa povrćem i piletinom. Ako nemate pare za piletinu, može i samo s povrćem, isto je fantastično. A, inače, sve to ću da udesim na mom novom genijalnom supersoničnom poretu, koji kuva sve za 2 minuta. Za jednog izuzetnog gosta, koji se bavi inače jednom od mojih omiljenih tema, a to je lingvistika. Volim da razmišljam o značenju reči, o jeziku itd. On je inače istoričar i dovodi do ludila svojim knjigama i emisijama naše istoričare, mada se lingvistima sve više dopada. Pogodi ko dolazi na večer. Dakle, moj večerašnji gost, kome ću kuvati i s kojim ću pričati i rujno vino piti. Dakle, moj gost je istoričar i pisac 2 bestsellera iz oblasti lingvistike koji se zovu Srpsko-srpski rečnik 1 i 2. Radovan Damljanović. Ja, pa ne, ostavi naočare što si zgodan s naočarima, dobrodošao, ćao. Ćao. Jesam lepo rekla ovo? Sjajno. Jesam tačno najavila? Zašto istoričari šize od tebe? Izvoli, možda sedneš. Pa šize zato što nisam u sekti. Kakva je sekta? Pa, istoričarska, to mi kaži. Istoričari su sekta. Kako? Objasni nam. Pa ima sve dogovoreno kakav je život u sekti kao u sektama. I ako čekaj, neko... hoćeš da kažeš da je istorija... Izvini, hoćeš da probaš prvo obavezno ovo? Obavezno, to je odlično i za jetru i za sve. Vrlo. Ne, ovo je fenomenalna da, stvar. Mene malo boli glava da. I pada mi energija. Da, da se to sipa u vodu, ja? To se sipa, da, ovako ćemo to da uradimo. Vidi sada da intervenišem. To se ovako uradi. Ovo je, znači, može da se pije najbolje uveče, pa si onda i ujutru kao novo. A može i preko dana. To ćemo sad piti odmah. Da, da ti malo dignemo energiju, da ti dignemo energiju. Evo, vidi ovako. I stvarno je fantastično. Diže iz mrtvih. To je za mene. Izvoli, može. A ja ću sada napraviti sebi, samo treba još jedna čaša. Neću pijemo. Ne, podelit ćemo pola-pola, možda je bezbednije. Ajde, ajde, ja ću prvo ucrem. Ajde, divnog je ukusa. Dakle, hoćeš da kažeš da je istoriografija uvek ili samo kod nas, ili samo od komunizma, jedan politički projekat? Svuda, u svim društvima je politički projekat. Znači, nije vezano za nas. Od uvek? Da. Znači, zacrtano je šta se priča. Od antičkog doba? Od antičkog doba, prvo, recimo, to je jedno prost primer. Latinski pisci, najstariji rimski pisci, nisu pisali na latinskom, nego na grčkom. Aha. Recimo, Fabio Pictor. Znači, to je jedna... O čemu nam to govori? Objasni nam kako je možda ljudi su bežali sa časova istorije. Zato što latinski jezik je tek naknadno napravljen da bude u pisanoj formi. Da možda se služe ljudi njime pisanje. I onda su koristili druge jezike. Koje su već malo bili standardizovani kao grčki. Tako da, i tada je već krenulo da se određuje, recimo, to je, recimo, ko su varvari. U početku su... Ko su varvari? To je divan primjer za... Ajde. Svi su bili varvari... Kao što si lep i da nam otvoriš ovo fenomenalno vino. Svi su bili varvari koji nisu bili Grci. Aha. Drugi. To je definicija, da. Međutim, kad je grčki svet pao 146. godine pre naše ere pod rimsku vlast, onda su odjednom i Rimljani postali ne varvari. Aha. Naši. To znači naši. Dobro, znači, to je postali su mi, dobro. Znači, Grci i Rimljani zajedno čine sad ne varvarski svet. Ali to samo sa grčke tačke gledeš, da, sa rimske. Grci su bili mekušci, degenerici i tako. Dok im Grci nisu prodali sve svoje te degenerisane fazone, i onda su i Rimljani postali ono, najveći degenerici, mekušci, tako i tako su i propali. A čekaj te pitam, Radovane, u savremenom svetu danas, znači, ko su Grci, ko su Rimljani? Može se napravi neka paralela? Pa može. Grci su, ono da kažem, prosto rečeno, oni koji su kao malo kulturni. Dobro. To bi bila kao... Kulturniji.
Da, to. A Rimljani bi bili Amerikanci. Aha. Pošto sad najjači. A mi, mučenici, šta smo mi u toj priči? Pa mi smo neki starosedeoci. A mi smo, e, to je sada, zašto je Radovan gost? Zato što on forsira ovaj roman Reku. Šalim se, forsira priču. Da, to je priča bez kraja, kao što o jeste. Srbima kao starosedeocima Evrope i jednom veoma drevnom narodu. Odnosno, tvoji radovi iz oblasti, kako bismo to rekli, paleolingvistike, nije pa čak da, ni to. Pa da, to je mešavina jedna. Dobro, istorija i to. Da. Su veoma bliski idejama, odnosno jednoj prokaženoj priči od pred 10-15 godina, koja ovdje bi bila popljuvana. A to je knjiga doktorke Olge Popović-Pjanović. Luković-Pjanović, Srbi narod najstariji. Izlazak te knjige, u slučajnom, to je zaista koincidencija, se poklopio sa onim buđenjem naroda. Pa ispalo da je to naručeno politički. A ona je zapravo tu knjigu napisala. Pa jedan od razloga, recimo, što ja tada nisam, ja sam imao, 30 godina se bavim ovim. A ja sam čekao malo narod da se probudi pa da zaspi, pa sam tek onda izašao. Mogao sam ovu, da kažem, knjigu da napišem možda i pre 20 godina, prvu svesku. Ovo, srpsko-srpski reči. Yes. Ali dobro, sad kaži ti nama, pre nego što krenemo... Da. Izvini što motaram ovim nožem. Ne, nema veze, okej. Sipaj nam to miro, naviko si. Da. Sad se ja ponašam kao Rimljanka. Da začepio. Sa ovim nožem. Ili kao Grkinja. Pa, ili kao Srpkinja. To je interesantno. Ja sam napisao jednu priču, našao sam to kod Plutarha. Rimljani, u stvari, oni su nastali tako što su oteli se Biljanke. Dobro. Oni nisu bili narod, oni su bili gomila kriminalaca. Neki su kao, bili... na primjer, sada navijači. Neki su bili plemenitog porekla, uglavnom su bili čobani, seljani. Dobra. I onda su oni svoje prve komšije, te Sabinjane, prevarili, namamili i oteli žene i devojke. I tako je nastao, u stvari, rimski narod. To je vrlo smešno. A kažu da ujedinio ih je taj zločin, to ću da kažem. Pa, oni su bili samo muškarci, izbegli na jedno brdo. Aha. I onda te kad su... Narod su nastali kad su se dočepali žena. I kad su te žene rodile decu. Tako je nastao rimski narod. Po svim pričama, tako kažem. Tako da, u stvari, rimski narod je jedan konglomerat tih, da kažem, ljudi plemenitog porekla, po legendi koji vode od Trojanaca, od Eneje, koji su izbjegli iz zapaljene Troje, i od ljudi koji su se tu pridružili. Međutim, oni nikada ne bi postali narod da se nisu, da kažem, rodili ono... sa tim ženama koji su bili starosedeoci, to su Sabinjani. I naravno, ne obavezno, mislim, tu Etruraca ima u svakoj priči o Rimljanima. Znači, kad pominjamo Etrurce i Rimljane, da nazdravimo mi ovim fenomenalnim crnogorskim vinom Prokorde. Nego, ovo sam htjela da te pitam, zašto je pojava te priče o Srbima kao narodu najstarijem koji je forsirala pokojna Olga Luković-Pjanović, zatim ideja profesora arheologe Pešića o vezi između etrurskog pisma i Vinče. Tako? Da. Isto navodi vodu na tu vodenicu od drevnosti srpskog naroda i tako dalje. Zašto je to u toj meri bilo dočekano na nož ovde? Ovde sve može da se priča, bilo koja tema, samo ne sme se srbuje. Mislim, kvalitetno. Pa to je srbovanje. Pa jeste srbovanje, recimo ako mi kažemo da je u Lepenskom viru najstarija kamena plastika uopšte. Znači neke skulpture ove veličine, onako na jaja, onako tako. Nema ništa starije napravljeno u ljudskom ruku. Jeste, ali šta, zvanična historiografija ili arheologija odbija da to poveže sa Srbima. Ne, to nema veze, Srbima to je neka podunavska civilizacija, bla bla, oni su došli od prilike s Marsa. Međutim, drugi narodi, sve što nađu na svojoj teritoriji, kažu to je naš i niko se ne buni. Samo je nama zabranjeno, znači, da napravimo, evo, rekao sam, znači. Hehe, to ćemo posle. Da. Dobro, nama je zabranjeno šta? Nama je zabranjeno da to što je naše... Da pravimo istoriju od onoga što... Što zaista imamo i čemu pripada. I radili su neki, da kažem, okolni narodi, DNK, te analize, krvne, pa su prekinuli. Ma jel da? Da. Zato što se ispostavilo da uopšte tu su rezultati bili nepovoljni po njih. Aha, e dobro, a sad da objasnimo gledalcima. Ti pokušavaš da preko jezika dokažeš neke istorijske činjenice. Jer je jezik jedan od najozbiljnijih arheoloških
dokaza, je li tako? Jeste, zato što je jezik, koliko god to izgledalo čudno, on se najmanje menja. Dobro. On se površno ovako gleda, on se strašno menja. E, čekaj, ti imaš zanimljivu tezu, pošto mi večeras kuvamo. Da. Da, si našao negde, verovatno si se, baveći se istorijom, bavio i kuvarima drevnih naroda. Aj, pričaj, šta su kuvali? Evo, recimo, svašta su kuvali. Ja najviše volim onaj recept kad sjedeš dral. Počinje zaklati ždrala. To je najbolje. Fenomenalno. Da, da, da. Ali ima, recimo, prostih recepata kako da se, recimo, smokve ili kruške duže sačuvaju. Aha. Vežu se za petljke konopčićem i onda dok ključa voda u kazanu, samo se potopi, zvuče i zakači na kuku. Znači, neka vrsta primitivne, one brze sterilizacije, pasterizacije. Zamisli. Znači, znali su Rimljani i Grci, uopšte stari narodi, za taj fazo. A inače, oni su volili sve, Rimljani su radili sve u medu, uglavnom. Kuvali su sve u medu i u mleku. Aha. Naročito su volili te smrdljive posle neke začine da odaju, koje strašno smrde. Zašto? Pa to je bio fazan kao. Da jedu smrdljivu... Da, to su neki, baš je recept odvratan, ostaje se riba da se raspada na suncu, ona kad počne da smrdi ono najstrašnije, onda oni to procede kroz mrežicu i onda imaju to u flašicama, taj smrad. A to povezuješ sa idejom o oblapornoj civilizaciji? Pa da, bio je taj frajer koji... O dekadenciji, u čemu je? On je imao te neke svoje sentencije, ne zna se da li je on pisao ili su njegovi, da kažem, nastavljači, učenici. Jer kao i veliki filozofi, tako i veliki kuvari, oni nisu pisali. Ima tu i onom filmu o onom velikom kuvaru, oni Ratatujci. Da? Oni crtači. I sad taj tip je čuo da ima nekih škampi, liganja u Africi. Dobrih tamo u Libiji. I on iznaj mi brod i sad krene u Afriku, ono neka oluja, bura. Oni priđu tamo na 100 metara i ovi mučenici neki tamo, ribari, priđu po svoj toj oluji, pokažu te škampe, on se zgrane kako, pa to su mali škampi, to je bez veze. Naredi nazad, jedva su se vratili. Ta su putovanja basnoslovno skupa bila. I po legendi, on kad je ostao recimo sa nekih 10 miliona sestercija, što je strahovita suma... Kako se kaže ovaj, 10 miliona? Sestercija, ti šestaka. Sestercija. On je izvršio samoubistvo, jer je smatrao da će umreti od gladi. Pošto je tako luksuzno živao da je izračunao da nema šanse s tim parama, koji su bili ogromni novac, da i onda se ubio čovjek. Ko neće da živi ono kao... A kaži mi samo, izvini, kad govorimo o... I ostaje iza njega kuvar, eto, to sam teo da kažem taj. Da, a kad govorimo o oblapornosti antičke civilizacije, odnosno Rima pogotovo, je li istina ono što, ili mi to znamo kao anegdotu iz zabavnika, da su se oni prežderavali, da su jeli ležeći, da su... Pa ima to kod Petronija... Pa to, ajde, ispričaj mi o bahanalijama tim rimskim. Je li tačno da kad bi se ispovraćali kod Nerona, na primjer, da se otvarao plafon i da su padale ljubičice, džakovi ljubičice? Pa najcenjeniji su bili slavujevi jezici. Nemoj da pričaju. Da, to je kao mnogo dobro. I onda oni pobiju, na primjer, 10.000 slavujeva. Ali to sam čuo da je skoro po Srbiji neke ptičice su vatali, ubijali i vozili iz Italije. Hiljade ptičice. Strašno. Strašno. Jezik je. To je, recimo, se tražilo. A volio kao... Kuvanje je bio i performans. Znači, ta gozba unesu robovi, recimo, vepra. Da. Kao vepar na posluživniku. Onda ga raspore. A iz njega izlete žive ptice. Vepar je naravno mrtav, normalno. I onda robovi lepljivim štapovima tu pred gostima hvataju ptice. Ono, umlate ih motkama. Da, zalepi se ptičica za štap. Ko tuckalo ima i onda tu pripremaju te ptičice, vadi im jezike. To je kao bio... Mislim, malo je odvratno danas ovi... A kaži vi, a na srpskom dvoru, onom čuvenom, gde se jelo zlatim viljuškama i kašikama, to nije mit, to je istina. Jeste, istina, da. Pa prvo... Dok su ovi u Evropi jeli rukama, mi smo imali to. I brisali su ruke o kerove. A da. Kad zamasti ruke, on pozove omiljenog psa i obriše ruke od njega. A to je dobro bilo. Međutim, šta je fora kod, recimo, srebrnog posuđa? Da. Koje se koristilo? Ono je baktericidna stvar. Jeste. I onda voda kada stoji u srebru preko noći ili uopšte tanjeri... Pa recimo na Malti ova bolnica... Pa i u crkvi, ono, srebrni puter, ne možeš se razboliš. Maltiški vitezovi kad su držali bolnicu imali su procenat neizlečenja 3%. Zamisli. Znači, hoćeš da kažeš procenat izlečenja 97%. Tako je. Zbog srebrnih kašičica. Zbog srebra, da, to je bio zakon. Sve, komplet je bilo srebro. A dobro, da li ima kod Teodora Metohita ono jedno njegovo putovanje u Srbiju, ne znam, verovatno se čitao to čuveno, i ima opis, delimični opis trpeze na dvoru Nemanjića. Jel se sećaš nešto šta je zanimljivo? Pa jela se divljač uglavnom, nije se tu mnogo izgledala. I riba rečna. Jeste, jela se rečna riba,
ali oni su vole da idu u lov, pa da to što ubiju da pojedu. Nismo mi kao narod u našoj kuhinji poznavali slatkiše, je li tako? Pa koriste se med samo. Izvinjam se, ja sam... Nije bilo šećera. A med? A nismo pravili ovaj... Pa nije bilo druga... Kolače, torte su došle... Pa to je došlo... Došlo je sa čokoladom i sa šećerom. A sa čokoladom i sa šećerom? Da. A tačno da se šargarepa jela, kod nas uopšte nije jela do maltene Prvog svetskog rata, da je rasla pored klozeta i da je Srbima bilo gadno. Pa to je u stvari kao repa, mrkva takav. Je li tako? Zato i tako se zove mrkva, ali verovatno je bila tamnija. Zato mi zovemo mrkva. E, dobro, sada ovako, pitanje. Vraćamo se na tvoju temu jezika. Da. Sad smo, znači, rekli nekoliko reči o kuvanju, o hrani koja jeste takođe priča o kulturi jednog naroda, tako? Da. Kaži mi sada, da se vratimo na ovu istoriografiju, znači, naši istoričari ili naša zvanična istorijska nauka bazira se na ideji da su Srbi, odnosno Sloveni, došli ovde u zadnju, sedmom veku, u velikoj seobi naroda. A tvoja teza i teza... Pomenutih profesora je... To moram da kažem, postoji čitav niz, ja sam nastavljač, da tako kažem. Dobro. Znači, još od srednjeg veka postojali su autori, pisci, koji su ozbiljne knjige citirali i govorili o tome da su Sloveni i Srbi došli na Balkan mnogo ranije, još u antičko doba. E, ono što je tabu tema i zabrinuto što se pominje, to su Srbi u antici. Mada imamo direktne podatke kod Plinija i Ptolomeja u njihovim atlasima da se pominju Srbi. Serboj, baš tako piše. Znači, potvrđeno da je narod imao ime, recimo, još u starom veku. Kako sad, o čemu se radi? Radi se o tome što nemačka historiografija je rukovodila, kažem, celom pričom. Jer Nemci... A šta je interes Nemaca? Pa ne, pa prosto. To nam objasni. Ne, mnogo je prosto, to samo kad se zna. Nemci su prvo istrebili Srbe u Nemačkoj. Da. E, to je, recimo, vrhunska tabla. Kako? Kad? Pa, oni su ih istrebljivali 1000 godina. Kad su prešli Labu, koju sada zovu Elba, za vreme Karla Velikog, tad su prvi put došli u sukob sa Srbima. I Karlo Veliki osnovao je srpsku marku. Kao što je osnovao špansku marku ili u Bretanji bretonsku marku. I tu, znači, počinje sukob sa Srbima i Slovenima i traje praktično do današnjeg dana. U 12. veku uništeno slovensko svetilište na ostrovu koje se zvalo Rujana, slovenski, a nemački Rigen. To je bio centar baltičkog slovenskog. A što znači Rujana? Pa crvena. Crvena? Rujna, da. I tu je sada, da kažem, to je interesantno, recimo, ekskurs je možda malo bez veze, možda i nije. To je jako energetsko mesto gde je bio Svetovidov hram. Aha. I ima to jedno brdo i jedna luka Arkona. Tu na Rigenu, na Rujani biš. I tu je Hitler naredio da se izgradi odmaralište za radnike. Kao ovi serijski hoteli u Španiji to. I tu su dolazili na 7 do 10 dana da se regenerišu. Jer su Nemci vrlo rano, oni su još, da kažem, pre nego što su oformili tu nacističku stranku, oni su već bili duboko zagazili okultno, koje je inače bilo jako moderno krajem 19. veka. Aha. I kod filozofa i uopšte učenih ljudi. Pa bilo i dan danas je, zar nije i danas? Pa jeste, ali eto, ja kažem, onda su oni, znači, proučavali sve to, jer nijedan manastir, nijedan, da kažem, pravi hram nije podignut na mestu bez veze. Nemci 1000 godina uništavaju Slovene i Srbe. I to je najveća tabu tema. A zašto ih uništavaju? Pa zato što im se jednostavno nalaze na putu njihovog širenja. Jer oni imaju ideju da ne mogu da se šire prema Francuskoj kao tamo i prema Engleskoj. Otprilike tamo su njihovi, onda se šire na... Da, drang na host. I onda se šire na isto. U celoj toj priči je srpski narod, da kažem, najduže se odupire. Kako se odupire? Pa ne, niko ne zna. To je, već sad dolazimo u neku zonu... Čekaj, je li mu jezik pomaže u tome da se odupre? Mi ovako haotični i ono... Dobro? Mi smo još živi. Evo ja, hvala baš. To ne može niko da objasni, nijedan filozof, neki naučnik, teoretičar, ne može da objasni kako smo mi još živi. Totalno neorganizovani. Misliš kao narod, kako smo preživeli istoriju? Kao narod, neorganizovani.
Tako, ono, stalno nam šalju neke idiote, špijune da nam vladaju. Evo, dan danas, ne zna se ko je Josip Broz, rekla Smilja Avramov, bila po svim arhivama, nigde nema ništa. Nema, da, da, malo je misterija. Ali liči isti Gering, odsečena glava. Da. Za taj podatak nisam znala. Pa ne, samo da se vidi slika. Gering, Josip Broz kao dva burazira. Ajde, kao dva burazira. Sad moramo napraviti malu pauzicu. Živeli i nastavljamo. Evo, ja seckam pečurke, a mi smo stigli do neviđene teme. Vidim, svi ovde u studiju znaju bolje od mene da je na History Channelu sad bilo to Tito i Gering. Bilo je i to. Da liče. Ne, nisu pomenuli Tita, mislim. Nisu oni ludi. Nego su ga samo prikazali, pa da pametni shvate. Samo su prikazali Geringa, a mi znamo kako izgleda Tito. Aha. Ljubičica Bela. Dobro. A da se vratimo sada, znači, molim te... Evo, znači. Znači, zašto danas, evo, ti imaš tu dobru tezu, zašto danas ljudi govore ovako kako govore i zašto upotrebljavaju, na primer, između ostalog, znači... Prvo da napravim jednu malu ogradu. Znači, sve što ja pričam... Evo, i ti si rekao, znači. Ja sam rekao, priznam. Sve što ja pričam, već su neki drugi ljudi rekli. Da su rekli u 16. veku ili prekjuče. Ali možda sam ja to samo obličio. E sad, ovo što tim rečima, krticama, rečima, virusima, pisuje Karamurza. Kako reči virusi? To je divna, divna... Oni se ubace, to su reči bez smisla. Znači, možda nije najbolji primjer. Jer to može da odgovara onom italijanskom alora, da oni ubacuju šta god, pričaju i viču alora. Ne znači ništa. Ne znači ništa. Znači, ne znači ništa. Znači da ne znači ništa. Ali čim ne znači ništa, ono zauzima mesto nečemu što bi značilo. Jeste, ukrade energiju. To. I to je, znači, deo jednog neokortikalnog rata, jedne manipulacije svešću. Uvek se vodio rat na nivou jezika. Onaj koji izgubi jezik, on nestaje. E sad mi Srbi na njihovu veliku žalost nismo izgubili. Ali smo na dobrom putu. Da li vidiš neku vrstu novog kulturnog kolonijalizma i u činjenici da se u našem jeziku sve više i sve češće pominju engleski izrazi. U našim mediji su prepuni anglikanizama. Da, to ide do besmisla. Nekad to je i opravdano, mislim, ali nekad je potpuno... Naravno, tamo gde se radi u novim tehnologijama, gde ne postoji, kao u kompjuterskoj. Kako ću da kažem joystick, da. Ali nemoj mi reći da u modi. Mislim, zašto moramo da govorimo must have? Reći ću ti nešto za engleski jezik. Oni imaju hranu. Kako? Pa, jednostavno, oni samo jedu, oni nemaju kuhinju. Oni su trgovci, svi ovi njihovi kuvari kuve italijanska jela, ovi i tako dalje. Razumeš? To je tačno, to je sada moda, dakle. To je moda. Da li ti je palo na pamet da je jezik u stvari magija i da je srpski jezik magičan jezik? I da kad mi kažemo čao, da to ništa ne znači u našem kolektivnom nesnesnu, a kad kažemo zdravo, da mi šaljemo magijsku poruku o zdravlju. Ali sad ću ti reći nešto. Nisi dobro čitala moju knjigu. Ajde. Ja sam Mavro Orbin. Sljedeći put ćeš da me propituješ za bolju ocenu. Bio je izraz čavo, iskijavo. Da su Italijani to promenili i od toga je nastalo čao. Aha. Znači, to nisam ja rekao, ima kod Mavra, Orbina, od reči do reči. I to je zašto se kod nas... A šta znači skjavo, kaže gledalcima? Pa ništa, Sloven. Aaaa. Kao i što je ono servus latinsko, Srbin. Aha, pa to ispričaju ljudima. Ne može niko da mi objasni da su se Rimljani i plemići, vitezovi na ulici i na forumu pozdravljali desi robe. Kad su jedan drugom govorili servus. A, da, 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 da. To je nemoguće. Ali koja je veza onda između Srbina i roba? Pa, prosto, jer to je u jednom trenutku srpsko ime je bilo vezano za ratničku profesiju, najkraće rečeno. I onda oni su bili čuvari društva, ne znam, bilo čega. Servator. Od toga dolazi latinsko. Servator, čuvar. Ili observatorija, onaj koji posmatra. Opet ima veze sa našim onim minimum sr. Jer on koji posmatra, znači, čak i sa znanjem, jer gleda nebo, na primjer, observator koji vidi i servator čuvar. To je sve dolazi iz naše grupe SR koja nema ni u grčkom ni u latinskom. Oni su to vokalizovali. Ali šta sam teo da kažem? Engleski jezik, to je rudnik srpskih reči. E, ajde, to nas sada fascinira. Ovo će sad za glavu da se uhvate lingviste ili priče. Neće, znaju oni to. Samo neće da kažu javno. Recimo čestiti. Da, čestiti. Nevinost. Da. To je čestitost. Čestitost. Čistoča. Stvarno nevjerovatno. Takvih reči ima strašno mnogo. Evo sad mi je skoro jedan prijatelj, prevodilac, rekao, našao je da je na srednjem engleskom sneg se govorio snijeg.
Na kom engleskom? U srednjem veku. Nemoj da pričam. Snijeg, da. A to je sve vrlo prosto i lako objašnjivo. Jer nekada je Danska, odakle su dolazili Anglisasi i Jiti, napadali Britaniju, bila preplavljena Slovenima. Tako da... Pa u Danskoj, je li ima ta ime Danska veze sa Danom? Pa kako da nema? Ajde, objasni nam to. Pa bila je ta kao... Šokiraj. Evo, prosto je, sve je jako prosto. Da bi suzbili slovensku priču, izmišljena je Keltomanija. Dobro. I šta god nisu mogli da direktno vežu za Grke i Rimljane, ili za, ne znam, Germane, to su Kelti. Na keltskom, kako se kaže šuma? Lug. Lug. A drvo? Dervo. Ozbiljno? Da. Imali smo mi, žena je doktorirala, prvi doktor anglistike, kad sam se ja rodio, 57. Ranka Kujić. Ona je prva žena doktor anglistike, ona je stara Jugoslavije. Da. I ona je imala 500 jedinica o jeziku napisano. Dobro. I bila je član Velške akademije nauka. I za mene je najveći kompliment koji sam ikad dobio u životu, što me zvao njen asistent. Dobro. Tražio da ja napišem recenziju ili predgovor, kako ko sad gleda za njenu knjigu. Ja nisam teo, jer sam smatrao da je jezik išao odavde gore. Gde gore? Objasni prelepo. Gore, u Britaniju. U Britaniju, dobro. Ona je dokazala. Da su Kelti, znači, bili tu blizu nas. Keltski i srpski jezik su praktično isti jezici. Ko može da vidi? To je nevjerojatno. Ona je dala jedan mali rečnik u toj knjizi crveno i belo srpsko-keltske jezičke paralele. Ima tu jedan kratak rečnik. Ali nevjerojatno je koliko onih fundamentalnih, najstarijih izraza su isti. To je frapantno. Znači od... Evo ga, znači. To je taj neoklopitalni rat. Pa vodi računa kako se izražavaš ovdje. Radi se od ozga. Čekaj, da li... Objasni nam sada vezu između engleske reči book. Pričali smo o Dancima, izvini, molim. Ajde, ajde. Meandriraš mi mnogo tu priču. Pa meandriraš, zato što je to okean. Kako da ne meandriraš? Evo, recimo, ovaj kao najveći frajer kod Engleza, ovaj što je pisao sve njihove mitologije i to. Kako se zove? Graves. Graves. On uopšte nije Englez. Nego? On je Velšanin, a majka mu je Nemica. Pa dobro, šta, kakve to ima veze? Pa evo kako je... Znači, ona je Nemica iz porodice Ranke. Koje porodice? Ranke. Aha, Ranke. Znači, on je trebao da ima uvid u slovenske jezike. On je, recimo, radio analizu keltske boginje neka Tuatha de Danann. To je, u stvari, Danann Dana. Dobro. Dana. Boginja Dana. Dobro. Boginja Dana. Boginja Dana. Dobro. I on ne može... To je kakve su to kalamburi o onoj beloj boginji knjizi. Da. To je ludilo. To su strane i strane ispisane. On prolazi pored tih prostih srpskih reči. Oni, recimo, Englezi imaju izraz za raven, za gavrana. Da. A mi imamo vrana i gavran. Da. Vran, gavran. Da. To su crne ptice. Da. On ladno prođe, pored toga on ne može to da provali, zato što jednostavno... Ne provaljuje vezu između srpske reči gavran. A ova je lepo se obogatio i napravio svetske hitove bestsellere Tolkien, jer je imao uvid u slovenske jezike i čitav taj imenoslov, ne znam kako bi to nazvao, tih njegovih junaka, toponimija, hidronimija, sve je slovensko. Od onih Boromira, Čuda, onih tamo. To su sve slovenske imena. Znači, hoćeš da kažeš za nekoga ko bi se sad spremao da piše svetski bestseller, samo da zaroni u slovenski jezik, slovensku mitologiju? On je čitao Saksa gramatika. Taj je to što pisao istoriju Danske. Dobro. I to je sve opisano. Imena sela, ima i sad, ono zove se recimo Belikov selo, gde su našli u Dansku, sred Danske. Belikov, i tu su našli nalazište mumiju, kao njegov frajera su otkopali, ne znam koje je riknuo pre 3000 godina. I šta su našli u tom celu Belikov? Našli su da su tu bile kovačnice. Aaa, zamisli. Kovo se metal dodači do belog i da može da se obrađuje. Do belog usijanja. I to isto gledam i samo skočim. Ja ne mogu više ni da gledam te historije. Ali čekaj, samo te pitam. Tvoje nalazi, tvoje otkrića. Ima nekih mojih, a ima nešto što sam sam. Dobro, dobro. A kakvu reakciju publike ne imaju? Publika je oduševljena. Istoričari, ono, nešto kao nije im dobro. Kažu da si neozbiljan. Nije im dobro, kao, ali lingvisti, i to ozbiljni, to moram da se pohvalim. Ali stvarno mi je milo, znači, evo, neću više kažem znači. Znači, svaka druga reč. Da. To je uveo onaj Drakulić. Da. On je prvi počeo to da govori. Eto vidiš. Ljudi, zašto si mene isključio ovaj šport? Izvinjam se, nešto sam... Zato što je supersonič. Da, nešto sam pogrešila opet, ali znaći ćemo se. Dalje? Da ti se pohvalim. Ja sam uveo izraz Aha. To nije bilo.
Lepo. I žena prevodila knjigu moju na ruski, Sava Rosić, i uvede to u ruski rečnik. Nisu imali ni Rusi. Stvarno? A prevedena ti je na ruski? Da, jeste. Jel mogu da prate Rusi? Pa ima na internetu, ono tamo... Igru reči, značenja i tako dalje. Sad mi je palo na pamet, pošto je lingvistika... Znači, obogatio sam preko nje ruski jezik, izvini možda. Pa, ja ti če, aj živeo ti meni u to ime. Nego mi je palo na pamet kako je lingvistička genijalna kao sudoku, kao zaista jedna oblast koja je u stvari genijalna mentalna gimnastika, između ostalog. Znači, ovog sekunda mi je palo na pamet. Jel nalaziš ti vezu između srpske reči krst i... engleskog, ne, Hristos, krst. Pa... Mada je Hristos zlatni dečko, Hristo je zlato na dečkom, ali tako. Ali krajst i krst. Da, krst kao i prst. Kako to ima? To su trst, krst, prst, trst. To su reči bez samoglasnika. To nema ni jednom jeziku, to imamo samo mi. Jel' tako? Da. I sad drugi narodi to preuzimaju, vokalizuju. Ima ono krest, kresta. To je ono što je na vrhu pevci. Dobro, kresta znamo. Da, dobro. Ima krasta. To je sve jedno u vezi s drugim. Sve s tim u vezi. Ima krsta. Krsta, da, zato se... Ukrštaju se, normalno. To je to. Dobro. Jel ja pravilno razmišljam kada otkrivam neku neverovatnu vezu, mislim, logičku, između reči, srpske reči, budi, znači imperativ glagola biti, budi, Buda, probuditi se, znači biti visoko svestan. Keltska kraljica Budi. I budućnost. Kakva je veza između toga? I da li je ona logička? Ili sam ja ono... To je sve, to je potpuno zatvoren sistem u kome je ostavljena mogućnost, znači čoveku od njegovog psihičkog stanja da sam dalje gradi od onoga što mu je dato. Dobro. Razumeš? Od prilike, razumeš. Znači... Relativno. Gledaj, čovek budan. On bdi. Aha, dobro. Tako. Ima ona keltska kraljica Budika. Dobro. Koja se odupirala Rimljanima i tako dalje. To je sve vezano sa biti i sa biti živ i sa biti budan. Jer u suštini, kad si budan, ti si i živ. To je tačno. I samo kad si budan možeš da vidiš. I to ima samo u srpskom jeziku. To ima samo u srpskom jeziku. Tako da ovo budim pešta, recimo. Bdim nad pećinom. Pešta je pećina. Stvarno? Da, da, da. To je uzvišenje u Panonskoj ravnici. Ja bdim nad peštom. Jer to je mesto dakle se osmatra, vidi se cela Panona. Pa kako zanimljivo, fantastično. Ja tu su Mađari došli poslednji, zaista. Kaži mi još neke reči, ajde zabavi nas još nekim rečima. Pa, koliko hoćeš, evo, praktično sve reči koje su vezane za neke psihičke stvari, procese, su srpske. Ajde. Pa, toga ima koliko hoćeš. Recimo, u svim okolnim jezicima, potvrđeno, znači pre mene su ljudi potvrdili, da sve što je vezano za psihičke procese, za emocije, to da je došlo iz srpskog jezika. I za ludilo, a? Pa ne, ludilo je prosto, to je čovek, jer samo čovek je lud. Jao, fenomen, da, ljudi lud. A latini imaju ono ludus, kad igraš. Kad igraš. A tu onda možeš da povežeš sa onom tarantelom, kad se igra do besvesti. Dok se ne padne u trans. Jao, fantastično, ajde sad ovo emocijama, to mi reci, šta su tu Srbi doprineli? Pa sve, pa praktično sve kulturne... Pa ću da kažem da su Srbi prvi umeli da vole, da mrze i to. Pa, sve kulturne te termine. Da smo odmah posle stadijuma majmuna, mislim... Da, ko je neko od majmuna, da. Tako da, izraz, evo, što se tiče etimologije, najstariji etimološki rečnik, koliko ja znam, da se pominje baš etimologija, napisao je Pavle Solarić, pre 200 godina. Dobro. I on je objavljen u Budimu, ja sad čitam taj rečnik. On dokazuje čovek, mrtav, ozbiljan, i ja nemam razloga da mu ne verujem, neke su... pasuse, rečenice, kao da sam ih ja napisao. Dobro, šta kaže on? On kaže da je latinski jezik, rimski jezik, kako on zove, knjiga se zove Rimski Sloveni ili Slovenski Rimljani. I šta kaže on? Da je latinski nastao srpsko. Nema. I daje 700 reči. Ali on bio pri zdravoj pameti. On bio ovo čovjek u srpskom. Pa ne znam, bio je učenik Dositeja Obradovića. Nije lud, odnosno ljud, odnosno čovjek. Ali sjajna mu je biografija. Čiji je bio učenik? Dositeja Obradovića. Aha, sad čekaj, Radovane. Preko što napravio malu pauzu, ja stavim ove pirinčane rezance da se... Znači, to je prvi etimološki rečnik kod nas. Pre 200 godina napisao.
Pa to nije malo. Ali čemu služi ta cijela ideja? Da mi počnemo malo bolje da mislimo o sebi? Da. Da se ne osjećamo kao robovi i siročići Evrope? Znači, čekaj, pauzu, pravimo. Stavila sam rezance, recept ćete naći na mom sajtu www.mirjanabm.com, a mi pravimo pauzu. Evo, ja ovo da dopržim, izvini. A to izgleda fantastično. Čekaj, pre nego što te pitam nešto o Marvu, Orbinu, da. Moram da samo da završim ovu tezu od malopre. Znači, sve to čime se ti baviš i neki drugi naučnici treba da posluži da se mi osjećamo bolje. Dostojanstvenije. Dostojanstvenije. Da. A znači, znanje je jedino... Sve ima, samo je sakriveno. O tome se radi. Znači, ništa, sve postoji. Pa znam, ali optužit ćete da učestvuješ u tom pravljenju novog mita, da su Srbi stariji od ameba, da su bile prvo amebe, pa Srbi, pa Jevreji, pa... Da. Pa tako bilo. Pa vidjet će se u trećoj svesci. Ajde, ovi. A ko je stariji, Srbi ili amebe? Ajde sada, kreni na Orbino, molim te. Znači, bila je tradicija do srpskog naroda. Legende, usmena tradicija, pa posle se pisalo o nekim vremenima kada je, ne znam, Gundulić je pisao Osmana, rekao je Lesandro Srbljanin. Aleksandar Veliki je za Dubrovčane bio Srbin. Kako to? To palo s neba. Pa i on je bio ovo lud malo, ljud. Pa bio je pesnik. Pa pesnik, znači, to je ipak bila pesnička sloboda. Zamisli sad te tragedije, da još krenemo mi ozbiljno, se ložimo da je Aleksandar bio Srbin, makedonski. To je samo primjer. On je to pročito u knjigama starih pisaca. Znači, nije on to izmislio. Upravo sad o tome pričam. On je to pročito u knjigama starih pisaca i to se prenosilo, posle su ljudi tu širili priču, nadograđivali. Ali zašto je važan Mavro Orbin? Zašto? Zato što je on bio rimokatolički kaludž. Dobro. I on je imao prilike da putuje u Italiju i da ulazi u biblioteke bogatih ljudi. Dobro. Da je on došao u kontakt sa stotinama i stotinama autora. On navodi u knjizi Kraljevstvo Slovena 300, malo manje, 280, bla bla, 9, na primjer, autora koje je pročitao i njih citira. Znači, to je ozbiljna knjiga. E sad, vidi ovaj primjer. To je objavila Prosveta 60. godina. Šta, šta? Ne, Prosveta, Srpska književna zadruga, nije bitno. Dobro. Znači, knjiga 500 strana. Dobro. Oni uzmu prvi 500 strana. Koji oni? Ko su oni? Ti koji su priređivali knjigu. Znači, to je naša historiografija. Otkinu prvih 500 strana. Srpska ili jugoslovenska? To te pitam. To je, ne znam, marsovska. Otkinu prvih 250 strana, baci u džubre. Baci u džubre. I prevedu, pa ne znam, da se ne uzbunjuje narod. A šta se nalazi u tih prvih 200? Pa tu je priča, recimo, tu je prvih 250 strana je vandalski rečnik. Mavro Orbin daje vandalski rečnik. I šta ima u tom rečniku? Pa evo, recimo, piše ovako, idu po kolonama. Vandalska reč, slovenska reč, italijanska reč. I onda kaže, žena, žena, molje. Pa onda kaže... Moja? Molje. A molje, žena, žena, moja. Pa onda kaže, potok, potok, torrente. I onda se vidi da su stvari vandalske reči i slovenske su vrlo slične. Razlika je možda u z, ž. Znači, da ću kažeš da smo mi vandali. E, šta hoću da kažem? Vandali su... Pa za to nas optužuje i cijelo svet. Ovo je ključ, sad ovo je ključ cele priče. Vandali su za zapadnu historiografiju. Germani par excellence. Znači, oni koji su uništili Rimsko carstvo, prošli kroz celo Rimsko carstvo, ostavili trag u Andaluziji. Danas se zove Andaluzija po njima. Po Vandaluziji. Videli su da tu bez veze. Andaluzija je Vandaluzija. Nije im se tu dopalo. Onda su otišli u najbogatiju rimsku provinciju, Afriku, i naselili se u današnjem Tunisu. I tamo su živeli ko bubrezi u loju, onda su u jednom trenutku otišli i razvalili Rim 455. godine. Znači, tako su bili moćni frajeri. To smo znači mi. To smo znači mi, jer čovjek je... Znači, to smo mi. Čovjek je ostavio rečnik. Njihov, gdje se vidi da su to reči naše, a oni su Germani... Nemojte čuju ovi iz radikalne stranke, neće više biti Srbija do Karlova i Ogulina, nego od Tunisa... Pa on je imao problema, bre. Ko? Pa Mavro Orbin, jer je tada postojao indeks zabranjenih knjiga, koje svake godine, kako se sad kaže, upgradovan, dopunjavan. Nadograđeno. Tako je. Tako bi bio prevod. Oni su svake godine izbacivali i on je došao na spisak zabranjenih knjiga. Zašto? Zato što je u svojoj knjizi naveo nekoliko autora koji su već bili na spisku zabranjenih knjiga.
Pazi to. Kakva je veza između imena i znanja? I to pominješ u tvom srpsko-srpskom rečiku drugi deo. Ima li to veze i sa ovaj... To je mnogo teška tema. Ili jeste? Jeste. Zato što baš je ozbiljna. Ali dobro, zato što ime određuje sve, u imenu je sve. Ali objasni nam onda, jesi otkrio, mislim, koren reči Srbin. Pa jesam. Vidi, ja čak i ne koristim izraz... Koje je značenje toga? Koren. Nego klicu, ne znam, jezgro i tako dalje. Koren je već jedna pozna faza. Dobro. Klica, izvijam se. Razumem. Seme. Seme, da, pa zato se kaže semantika. Izvini, molim te. Zato što je seme. A gde je seme? U zemlji. Pa fantastično. Pa to samo ima u srpskom jeziku. Pa fantastično. Pa fantastično. I znači, pravi izraz bi bio u stvari neka semantika. Kad bi preveli etimologiju na srpski. Dobro, nećemo. Pa nećemo, zato što ako je Pavle Solarić koristi, evo ja kao njegov nastavljač, izvinjam se publici, koristim izraz koji je navodno grčki. Imaš primer divan, recimo, sa Mađarima koji poslednji dolaze u Evropu. U 9. veku. Aha. Poslednji dolaze. Kompletan, znači, rečnik za poljoprivredu. Dobro. Pošto oni su sišli s konja. Imali su samo izraze za konjsku opremu. Kompletan rečnik je slovenski. Samo što ne kažu, recimo, brazda, nego kažu barazda. I ne kažu blato, nego balato. Aha, pa balaton. I tu je rešenje zašto se kaže Baltik, a ne kaže se Blatik, Blatno more. Zato što su Nemci iskvarili to. To je bilo Blatno more. Razumeš? Dobro. Jel treba davati imena koja imaju deci, na primer? To je najveća stvar. Dobro. Kad čovek ima ime, a ne zna šta znači, to je propast. Da li ovaj... On kao da ga nema. On se, znači, odaziva na zvuk bez značenja. Pa to? To je strašno. Znači, treba da dajemo deci imena koja nešto znači. Sad je ideja da se napravi kompletan jezik koji ništa ne znači. Da, nemaju nikakvu magiju. E pa dobro. Nemaju nikakvu. Za magiju tog jezika, divnog, živjeli. Našeg i svakog drugog, živjeli. Ja sam napravila ovo malo, sam još, nisam vična s ovim šporetom, ali ovako, čekaj, da ne zaboravim. Ovo ti k***nji poklanja. Da noćiš kući i da skuvaš sebi nešto dobro. Ovo je biofar. Ne, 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 to je ono što smo pili na početku. A, ovo roze, da, da. To je za dobru energiju. To ću da trošim, ono, ne znamo. Da, kad ti treba i danju i noću. Fantastično, ima se kupi u svakoj apoteci. Pokazala sam kako se sipa obe ove kesice. Neću da ga rastvaram. Dobro, sad ću da ti dam. Čekaj, čekaj. Evo, ovo ti je za poklon. Unutra imaš jedan CD i tako. Inače, ovaj recept je genijalan, ali rezanci su sad malo deblji nego... Inače, kupite na kineskoj pijaci rezance. A zašto je, na primjer, reč mrkva? Evo ti, mrkvica. Zato što je mrka, bila je neke druge boje. Znaš gde je druge boje? Gde? Mrka šargarepa je u Indiji. Znaš kakve boje? Tamno crvene, ja videla svojim očima. Zato se zove mrkva, bre. E, razmišljajte o jeziku. Uživajte u životu. Ima milion zanimljivih stvari nego što je ova glupa politika koja nas truje na televiziji. Hvala vam najlepše i sledeće nedelje u isto ovo vreme kuvamo i uživamo u životu. Sponzor emisije.